Nastavljamo naš jutarnji program, naši gosti ovoga jutra, gospoda Marko Lopušina. Marko, dobro jutro, dobrodošli. Bobi Marjanović, Bobi, dobro jutro, dobrodošli. Živojinović. Živojinović, pardon, ali Bobi, pitala sam vas od kad ste u Srbiji, to jest gde ste putovali, šta ste radili, mi smo sad počeli za vreme reklama da pričamo, rekla sam stanite, molim vas, hoću sve u programu to da mi dobro, kažete. Dobro, trebali smo ja i moja supruga da idemo u februar mjesecu u Gran Canariju, Puerto Rico, pošto je zbog korone to je otkazano. I došli smo u Srbiju 8. jula, vraćamo se 7. septembra, a imamo namjeru da idemo na ili Crna Gora ili Hrvatska, Opatija ili Sveti Stefan. Ali ste umeđu vremenu obilazili Srbiju tako sa porodicom. Tako je, imao sam mog sina, snavu i unučad, prvi put. Unuk mi je 6 godina, došao je neverovatno kad sam ih čekao na aerodromu. On ide i meni. Oni žive u Danskoj, je li tako? Danskoj, tamo da. Žive, dakle sad su i snajka je došla tako u izviđenje je. Da vide šta je to Srbija tako i šta je rekla. I šta je rekla. Prvo što je mene malo iznenadilo, pečeno prase čeka tamo fino istreskano cak, cak, cak. Niko živi da okusi. Ja poludio. Moj sin, on je kad je dolazio sa mnom, on je samo jeo leo postaje, naš, ništa drugo. I onda je leo postaje, pašteto. Aha. I kad smo došli vruće vreme, ne možeš, kupim neki bazen od 500 i nešto litara vode, tu se kupali, pa onda banja koveljača, pa ruča, pa hoće samo slavljer pomfri, slavljer burger. Nije to to, morate da ga vratite korenima. Nije to to. Ali razumljivo je, to je druga kultura, drugo jedu, drugo piju, i oni vole Coca-Colu, oni vole burger, pomfrit i tako. Ali zadnja 2 dana počeli su već da jedu, i kevapčiće, i pljeskavicu, i mešano mjesto, kad smo bili u Tri šešira, jedan divan restoran, dugogodišnji, tamo sam ja stalni gost i želim da svima to... Ostao je kao kulturna institucija iz Zagreba. Tako je, dobra usluga, dobra klopa, friško meso. I Dankinja kaže kako vi Srbi lepo živite. A Bobi kaže mi ne znamo lepo da živimo. Mi ne znamo lepo. Vi ste malo pre rekli nešto što je jako možda i važno. Rekli ste mi ne znamo ovdje da živimo. Ne znaju ljudi mnogi u Srbiji da žive, a sve imaju. Oni ljudi, ja sam bio u mojim Badovinicima pred prodavnicom. Ja uživam da sednem sa njima. Oni uživaju. Ladno pivo, a znam ljude koji su milioneri. Stalno u nekom stresu. Polako, Bog. Ne, slobodno. Polako, Bog te jebo. Dobro, ne morate baš toliko. Pa ne mogu živati. Ja sa gostom ću lako, ja se vama ne mogu. Život nema reprize, čoveče Bože. Ne, uživaj. Mi smo sad, Badovinice je izgubilo jednog divnog mladog čoveka pre 10 dana, jedan Bajunovi dečko, električar. Za njim kuka i Bog plače. Ja nisam u životu vidio takvu sahranu. Tamo je bilo hiljadama ljudi, brate moje. Pa čekaj, ne mogu to da shvatim. Ljudi samo daj, traži. Zida kuću, zida štalo, zida ovo, zida ono. I kad dođe u svojih 60-70 godina, gotovo. Evo, ja sam slušao jedno jutro u vašoj emisiji, da doktor kaže da u Srbiji umiru ljudi od 50.000 godišnje. Sad kad je Lazanski umro, verujte mi da sam plakao. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da ga znam. Upoznao sam ga prvi put sa Ratkom Dimitrovićem, našim ministrom, u Tri šešira, pre 25 godina. To je jedan divan čovjek, pametan, kulturan, znam. Ja sam i zadovoljstvo da ga slušao na televiziji. Jer sve ono što kaže, budite sigurni da je istina. Isto kao naš profesor Dragoslav Bokan. To je naša ikona. To je jedan čovjek koji ne mrzi nikoga. Samo istinu, sa istinom se bori. I takvog čovjeka, ja kao iz vani, gdje živim 50 godina, gdje pratim sve što se dešava. Ali Bobi, mi često ne znamo da cenimo ovo što imamo. Pa to je to. Evo recimo, ti si obišao ceo svet i nema gdje nisi bio, vidio si sve i kako se ljudi bore za život, da ne znaju da uživaju, da su oni robovi i profesije i para. Sve, sve, sve. Vjerujte mi. Tamo se živi na kredit. Ovdje ima kuću, ima kola, ima...
ide na... Na prasajima. Čekaj, to je njegovo. To je njegovo? Pa ne, nije to na... Pa naravno. Mi smo zemlja sa najviše stanova i kuća u vlasništvu, privatno. E, u Nemačkoj 80% ljudi nema svoj krov na glavu. Izvini, Marko, sam da vam kažem. U izdanju mi stanove provedu ceo rad. Na Nemačkoj, ja sam gledao na RTL-u, 1.470.000 praznih kuća i stanova. U Nemačkoj. Tako je. Naš ministar Krkobabić, ja ga pozdravljam, stvarno, ovo je divno. Ovo što daje kuće. Tako je. Evo u mojoj šori, gdje sam se ja rodio, u mojoj ulici, imate Miloš Živojinović, Miljko Vračarić, Bato Vračarić, Radivoj Vračarić, kuće prazne, brate moje. A koliko ljudi ima, nema... Ali si ti iz bogatog kraja, gdje je prosperite. Nije to negdje Bogu iza leđa, nije to negdje na jugu Srbije. Mačva je tako bogata. Vi nemate pojma. Ja sam sad se radi put, Bogatić, Klenje, Badovinci, svaka im čast i hvala im na tome. To je tako divna, ravna kuruzi, paprika, paradajz, detelina, lubenice, lubenice, dinje, šta hoćeš u životu. Razgovaraš sa svojim seljacima, šta najbolje uspeva, na čemu se zarađuje najviše? Pa ne znaju ni oni. Čekaj, to su bogati ljudi, evo ja sam bio kod tebe. Pa neki kupuju svinje, pada cena, neki ovo, samo vidiš, oni su... Čekaj, se žale mno. Ma oni samo ćuti na duvani. Oni ništa drugo, ne misle samo o parama. Ništa drugo, veruj mi. I sad ja uzao sam sebi motor, onaj. A čekaj, i kod njih je prevladao sve za pare, kao što si vidio u Danskoj. Ma problem je u tome što oni pare imaju ko šaše. Tamo u Danskoj, ako imaš pare, to ti sve ide preko... Mora da znaju sve. A ovdje keš? Ma ovdje, brate, možeš da imaš ovdje 100.000 evra. Ovdje sa ogromnim novčanom. Ja sam stvarno grešio. Da, nema veze. Da, čekajte, ja ću... Znači, evo, Katarina će da... Ja sam postala majstor za ton, tako da... Hvala vam, izvinite. Nema na čemu. I onda tu ti je pun, i onda kukaju. I sad ću vam reći šta sam primijetio. Čekaj, to su ogromne buđelari. Pa kako da ne? To je ogromno. Ma, para, milijon. Kad dođu na sajem automobila, kupuju sa gotovinoma. Neki džeparoši znaju gde im je gotovina. Da. Čekaj, ovi tvoji, Mačvan, oni dođu na sajem, kupe sve na ekskupljama. Dođite u Badovince, dođite u opštinu Bogatić. Ljudi vozu BMW, Mercedes, Audije, Golfove. To se rasturaju, brate. Šta sam primijetio? Kupuj na kredit. Ne, cash. Cash, sve. Ma da. Vidi ovo. Šta sam primijetio? Mnogi odlaze u Nemačku. A šta će? Nemaju potrebe, imaju kuć, imaju stan. Šta će u Nemačku? Pa nemaš pojma, nemam pojma, brate. Kad dođe tamo, razumiješ, jede neku viršu, razumiješ me i spava negdje da izmiješ u onoj materi. Brate, to me nervira. Danas mi imamo... Čekaj, oni misle da je bolje negdje. Mariću, ja sam ponosan danas da kažem, znaš koliko smo mi sada popularni Srbi? U svijetu, u Danskoj, u Nemačkoj. Zašto? Pa zato što ide sve, shvataš li nozda, mi imamo jednu, ja sam rekao jedne prilike kod vas. I to mislim, mi sve pratimo šta se dešava ovdje. Svako smo pratili. I Miloševića, i Tadića, i Koštunicu, i Vučića. Vučić je promijenuo svijest čovjek. Vidio da nema... Ali Bobi, mnogi će vas pitati, ako tako govorite, što se ne vratite? Što ste tamo? Što vi idete tamo pogledati? Sam dozvoli. Ja sam otišao iz Badovinaca od Batina. Mene je moj otac pokojni ubio i moj brat. Ubijali me. Znači, ja nisam ošao što nemam da jedem napijem. Moja majka pokojna stana, bratjela, moja majka pokojna stana, ta je puna kuća svega. Nema tu zimi, imaš one kace velike sa kupusom, gore na tavanu imaš kobasice, imaš sušeno meso. Danas nema niko ništa. Danas svi kupuju. Ti meni kažeš što se ne... Ja sam tu, brate moj, ja sam dolazio svaki put, 2-3 puta godišnje. Pitajte ljude. Dobro, ali putovao si dosta po svetu. Jesam. I išao si ove rajeve... Jesam. Da, Karibe i to... Evo, nisam u Karibe, ali bio sam u Honolulu, Rio de Janeiro, Puerto Rico, bio sam u Turskoj, u Bodrumu... I korona je odložila... Odložila, za februar mjesec odložila. I čekaj, nije se uspostavilo ništa još. Pa, koliko ja imam informaciju da će od septembra mjeseca sve da se zatvara. Opet? Eto, juče sam razgovarao sa mojim revizorom i on kaže, on neće da kaže, ja to znam, ali ja iz drugih izvora nazove moje kolege, kukaju, nema posla, kiša ubi, nema sunca, kaže, Bobi, pošalji nam malo sunca. I mi ga imamo i mi ga imamo. Marko, ti si bio na Sejšelja, mi tebe znamo da radiš, da pišeš knjige, da si uvek u nekom poslu, ali očigledno da si ti rešio malo da se odmoriš i da su Sejšeli dobro mesto da se čovjek skloni od korone. Sjajno mesto. Čekaj, nema ni turista sad toliko.
U julu i avgustu, kad Evropljani krenu da osvajaju turističku planetu, i na Sejšelima ima puno Britanaca, Nemaca, ali najviše ima Jevreja i Iranaca. I puno ima Rusa, pa se nađe i po neki Srbin. Tamo živi oko 25-30 Srba, uglavnom su lekari, profesori, košarkaši i tako dalje, došli sa različitih krajeva planete, ali Sejšeli su jedno selo, dugačko glavno ostrvo 50 km, široko 20 km. Mi smo bili u njihovoj zimi, 29 stepeni napolju, 25 stepeni more, beli pesak, prirodna hladovina, ne treba ti suncobran i ležaljka. Ima li korone tamo? Korone ima, ali je pod strogom kontrolom. Svako mora da nosi masku, ko ne nosi masku, 50 evra na licu mesta. Odmah, ili 1000 rupija. Pa se ti onda slikaj. Neka kod nas uđe, pa neko s maskom, neko bez maske, ili nema nikakvog kontrolora u autobusu. Kod njih je sve, zbog velike vrućine, sve je polako. Sve se dovozi i odvozi avionima i brodima, tako da im je hrana u kesicama, ali hrana prvog kvaliteta iz Francuske, Velike Britanije i Italije. E sada oni imaju svoje staklenike i počinju da se bave povrtarstvom. Naravno, imaju bio sve uvoz. Sve uvoz. Imaju naravno svoje tropsko voće koje raste, koje može da bereš ili da... Imaju sjajnu tunu, ribu, svežu uvačenu u mrežama. Divno, mislim, nema potrošačkog mentaliteta. Nema robnih kuća, nema molova, šakog molova i tako dalje. Otišli smo zato što je El Katar spustio cene čak 50% i nekadašnja karta koja je bila 1100 evra tamo i natrag, sad je 500 evra po sebi. Znači sad za 1000 evra imaš dva putnika. I a tamo četiri je jeftino inače. 4 sata do Dohe, 4 sata pauza u Kataru i 4 sata do Viktorije na Sejšelima. Nije jeftino za naše pojmove. Cene su tako, evropske. I podnošljivo, nije znači ubistveno skupo, ali ono što najvažnije što ne možeš da platiš, a to je jedan od tih rajeva na svetu gde su nekad dolazile popularne ličnosti, posebno iz Holivuda, da se leče od droge i od alkohola, a sad dolaze Rusi da pokazuju pare. Rusi imaju jedan hotel sa 6 ogromnih zgrada i to treba napuniti, Marić. Treba napuniti da bude puno turista, da bude živo. Ko su ti ljudi, Rusi? Je to oligarsi, bogataši? Mladi oligarsi sa malom decom. Znači, on je nabildovan i stetoviran i nosi fotoaparat, to je stari špijunski ruski fazon, svuda idu sa fotoaparatom, toliko vole da slikaju prirodu. A čekaj, ne slikaju sa mobilnim telefonom? Ne, fotoaparat, to je klasično. Znači, on ima ženu i dvoje dece, deca su sjajna, raspuštena, hrabra, vole vodu, kupaju se, prskaju se, tuku se, svašta deca su im sjajna, živa. Žene su uglavnom sa trepavicama i našminkane na plaži, ruskinje da se pokažu, a on je mačo tip, on ide naokolo, on gnjuri, on peca ribu, on se dokazuje. Iz Vladivostoka, čitaj, Soči. To su kao Rusi iz špijunskih filmova. Kao iz špijunskih filmova. I sad ovi mlađi su naravno malo bolji. Oni uzmu auto, rentakar i onda putuju po tom malom ostrvu. Marko, jesi dao Bobiju odlikovanje? Česila zlatna medalja za 50 godina patriotskog rada, očuvanja srpstva u Danskoj i najvažnije, za usađivanje srpstva među Dancima. On je najpoznatiji Srbin u Danskoj posljednjih 30 godina. Dolaze raznorazni ambasadori, konzuli. To se sve menja, Bobi ostaje. I u novinama danskim ne piše Slobodan, nego piše Bobi. Znači, svi znaju našeg Bobija i Bobi dozvoli da se u ime Cestine naučene fondacije čestitam na nagradi, imaš samo jedno zaduženje da postaneš Nikola Tesla. Hvala lepo. U Danskoj. Sveća. Bobe, ali evo imate nagradu i za Marića, ja sam malo... Aha, vidi, Mariću, ja sam bio juče kod moje frizerke... Ja sam flit za frizer. Branke, u Badovincima najbolja frizerka. Ona inače ne škiša muškarca, samo ženski, ali ja sam... Mene bi mogla da pa da, imate dužinu. Nije komšija Bato, Cvetuljski. Ovu knjigu je poklonio direktno vama, on je tu napisao, to možete pročitati. Jedan čovjek koji je apsolutno iz njegove glave napisao
to što piše u knjizi. Baca Cvetuljski. Cvetuljski. Birka pesama. Tako je, narodni. Jedan domaćin. Pesnik se rađa uz Božji dar. Tako je. E, to ti je on poklonio, ja više ne želim da kažem ništa, samo kad sam ja inače nikad nisam pročitao nikakvu knjigu. Ništa ti nije palo, evo, samo meni direktno, toga samo boli glava. Da. A kad sam tu malo prelisto, ja sam rekao, bato, ok, donesi, ja, mene je šišala Brankica, i on je donao i pozdravio. Evo, mi ga pozdravljamo. Napisao ti divnu posvetu. Daj mi, Mariću, da odjavim ovaj razgovor. Mariću, ja tebi poklanjam svoju knjigu Srbiju u Austriji na Nemačkom. A ja želim da se zahvalim fondu Nikole Tesle. Ovo je za mene vrlo, vrlo dirljivo. Šteta što nisam imao juče ovu knjigu. Ja sam ponosan. Bio je Aleksandar Noe, poslanik Bundestaga, čovjek koji nas brani, koji je u sred Berlina rekao da je Kosovo autonomna pokrajina Srbije. Tako je. Mi mu se zahvaljujemo i pozivamo Srbe, Marko, da glasaju za njega. Izbori su u Nemačkoj. Da. I evo, ja pozivam odmah Relju Lukića i Nadu iz Stuttgarta. To su ljudi koji su mi u životu pomogli. Evo, pozivamo i sve da neko brani naš nacionalni interes da. U Berlinu. Tu imamo veliki problem, ali evo, divan čovjek. Ja imam utisak da ovaj gospodin Dragoljub Bata Cvetuljski, doduše ova knjiga izašla od 2019. godine, ne znam kada je nastala ova pesma, ali Mariću, kao da piše današnje naslovne strane. Ja ću jedan deo pročitati, neću celu, vrlo zanimljivo. Često puta istina se briše, pa se pravda drugačije piše. Za sve ovo sve su krivi ljudi, često puta lažno se presudi. Tačno. U narodu izreke su stare, da se obraz ne proda za pare. Kogod obraz za pare prodaje, njemu ipak nešto nedostaje. Ali nažalost takvih je sve više, da istinu u parama izbriše. Pa se sudi nekoliko godina, potopi se pravda i istina. Od uvek je takvih ljudi bilo i sada se dosta namnožilo. Obraz proda za nekakve pare, eto kako ljudi se iskvare. Sramota je i nevolja prava, da istina iza brave spava. Neka ovo hrabri sve ljude, da istina na slobodi bude. Mariću, odustajemo od ove prodaje. To je sve iz njegove glave. Čovek nam je rekao. Svaka čast. Svaka čast. Sve iz njegove glave. Hvala vam najlepše. Hvala vama, hvala na posjeti i... Vidimo se uskoro ponovo, opet kada nam budete došli, da dođete da kažete kakva je situacija epidemiološka i sve, vi ste naši izveštač. Hvala.